Sveto evanđelje po Jovanu, 15. glava. Nastavak oproštajne besede. Hristos pravi čokot. Zapovest o ljubavi. Svet će mrzeti Hrista i učenike. Svedočanstvo Svetoga Duha i učenika o Hristu. Hristos pravi čokot. Ja sam istinski čokot i Otac moj je vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne rađa roda odseca je, a svaku koja rod rađa čisti je da više roda rodi. Vi ste već čisti zbog reči koju sam vam govorio. Ostanite u meni i ja ću u vama. Kao što loza ne može roda doneti sama od sebe ako ne ostane na čokotu, tako ni vi ako u meni ne ostanete. Ja sam čokot, a vi loze. Ko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogi plod, jer bez mene ne možete činiti ništa. Ko u meni ne ostane, izbacit će se napolje kao loza i osušit će se, iskupit će je i u oganj baciti i spaliti. Ako ostanete u meni i reči moje u vama ostanu, što god hoćete, ištite i bit će vam. Ovim se proslavi Otac moj, da rod mnogi donosite i bit ćete moji učenici. Zapovest o ljubavi. Kao što Otac ljubi mene, i ja ljubim vas, ostanite u ljubavi mojoj. Ako zapovesti moje održite, ostaćete u ljubavi mojoj, kao što sam ja održao zapovesti Oca moga i ostajem u ljubavi njegovoj. Ovo sam vam kazao da radost moja u vama ostane i radost vaša da se ispuni. Ovo je zapovest moja, da ljubite jedni druge kao što ja vas ljubim. Od ove ljubavi niko nema veće, da ko život svoj položi za prijatelje svoje. Vi ste prijatelji moji ako tvorite što vam ja zapovedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna šta radi gospodar njegov, nego sam vas nazvao prijateljima, jer sve što čuh od Oca svoga objavih vam. Ne izabraste vi mene, nego ja vas izabrah i postavih vas da vi idete i rod donosite, i rod vaš da ostane, da što god zaištete od Oca u ime moje da vam da. Ovo vam zapovedam, da ljubite jedni druge. Predskazivanje mržnje sveta prema Hristu i apostolima. Ako vas mrzi svet, znajte da je mene omrznuo pre vas. Kad biste bili od sveta, svet bi svoje ljubio, a kako niste od sveta, nego vas ja izabrah od sveta, zato vas mrzi svet. Sećajte se reči koju vam ja rekoh. Nije sluga veći od gospodara svoga. Ako mene goniše, i vas će goniti. Ako moju reč održaše, i vašu će održati. Ali sve će vam ovo činiti zbog imena moga, jer ne poznaju onoga koji me posla. Da nisam došao i govorio im, ne bi greha imali, a sad izgovora nemaju za greh svoj. Ko mrzi mene i Oca moga mrzi, da ne činih među njima dela koje niko drugi nije činio, ne bi greha imali, a sada su i videli i omrznuli i mene i Oca moga, ali da se ispuni reč napisana u zakonu njihovu, omrznuše me nizašto. A kada dođe utešitelj, koga ću vam ja poslati od Oca, Duh istine,
koji od oca ishodi, on će svedočiti za mene, a i vi ćete svedočiti, jer ste od početka sa mnom.